Kupili ste novu klimu, platili ste je ozbiljno, montirali i prvih mjesec dana sve je bilo savršeno. Greje jako, tiha je, vazduh miriše na novo. A onda skoro neprimetno nešto se promeni. Pojačate je na 30 stepeni, ali ona kao da se muči. Duva mlako, radi duže nego ranije, a računi za struju počinju da rastu. Većina ljudi tada uradi isto. Uzme telefon, zove servis i kaže prodali ste mi lošu klimu. Ali stanite na sekund. U ogromnom broju slučajeva problem nije kvar, nije kompresor, nije gas. Problem je jedan mali plastični deo koji skoro niko ne gleda, dok ne postane kasno. Pogledajte ovo. Ovo nije samo prašina. Ovo je filter vaše klime. Prva i najvažnija barijera između vaših pluća i svega što lebdi u prostoru. Prašina, polen, dlake kućnih ljubimaca, masnoće iz kuhinje. Kada se ova mrežica zapuši, klima bukvalno počinje da se guši. Ne može da usisa dovoljno vazduha. Ventilator radi pod većim opterećenjem. Troši više struje, a efekat u sobi je slabiji. Vi praktično dobijate manje, a plaćate skoro isto. Skidanje filtera je banalno lako. Ne treba vam alat, sve traje par sekundi. Ali onda dolazimo do dela gde ljudi greše. Ne koristi se vrela voda, ne koriste se agresivni deterdženti i nikada se ne riba grubom četkom. Profesionalni trik je jednostavan. Filter se pere mlakom vodom i to sa kontra strane. Sa one strane odakle vazduh izlazio. Tako voda izbacuje prljavštinu napolje umjesto da je gura dublje u mrežicu. Posle pranja filter mora biti potpuno suv. Ako ga vratite mokrog, toplota i vlaga stvaraju idealne uslove za buđ i neprijatan miris. Sada dolazimo do važne istine. Moja klima ima high nanotehnologiju, ionizaciju i razne antibakterijske funkcije, koje lepo zvuče na reklami, ali bez čistog filtera sve te tehnologije vrlo brzo postaju samo marketing. Ako vazduh ne može fizički da prođe kroz filter, nema prečišćavanja, nema efekata i nema zdravijeg vazduha. Ako želite da vam klima traje godinama i da računi ostanu normalni, filter čistite na svake 3 do 4 nedelje, dok klima radi stalno. Ako imate decu ili kućne ljubimce i češće. Klima nije zamena za pravi prečišćivač vazduha, ali kada je održavate kako treba, može biti vaš snažan saveznik. Ako vas zanima koji uređaj zaista imaju smisla i vrede novac danas, linkovi su u opisu. Pre nego što okrivite klimu, proverite filter. Vaša pluća i vaš novčanik će vam biti zahvalni.